Evo sa drugarom pričamo o zadruzi i o bludu. I šta ti misliš o svemu tome? Katastrofa, gore ne može. Stvarno gore ne može. Ne snimam tebe. A? Nego ja sam približio sam se ovako da bi se čulo bolje. Po sve ono što si rekao. Juče onaj Anđelo sa Ivanom prvo, pa onda sa ovom Natašom, pa kao... To je online škola. Je. Da. Online. Pa neće sa Ivanom da priča, a bili u seksu, pa sad u seksu sa Natašom. Ti to Natašom. Gledaš, pa znaš, pratiš, ali katastrofa je, znaš, štete što tu neko, trebalo bi malo da ih uvedu, znaš, neka edukacija, nešto, recimo, u studentskom parku da znaju koja su ona tri spomenika, pa recimo, ne znam, članove Beatlesa da navedu, pa tako neke stvari, znaš, ne. Ja, nije mi jasno, na primjer, ono, onog tamo na Trgu Republike, mjesto da kažu, ajmo da se nađemo kod spomenika knezu Mihajlu, a oni kažu, znaš kako kažu, ajde se nađemo kod konja. Pa dobro, ima tu i neki konj, to je to. A čekaj, oni ne znaju kome je dat taj spomenik. Jeste konj. A ko je na konju? Vožd. Ajde, nek ti sreća prati. Brav.